I veliki pozdrav ljudi, kao što vidite same Dukila i ljudi. Pokripali smo 7 milijuna. Ja sam imao to, ali mi je puku klip, tako da jebe. Šta je to? Ljudi. 7 milijuna. Sad ćemo ovamo da uzmemo neku igraču. Ajde. 78 ili 69 točno. Search. Evo šta piše. Item sold. Znači da je prodat. Pa jebem ti mamu. Pa kako je prodat? Vidiš. Brate, stvarno. Evo. Item sold. Sell. To sam ja. Sad sam ja prodao. Mislim šta ja mogu da prodam. Ovdje Vinci 81. Brate, stvarno. Evo šta mi izlazi ljudi. I Pulišić i koliko igrača prodato, brate. Prodato, mogu bi da... Stani Aguero! Lik to nije prodat. I ovi Sanchez. Opa, ba. Kog ja sada kupim, brati? Kog ja sada kupim? Fernando Torres, LV Sanchez, Aguero. Pa ovo stvarno. Aguero mi je uvijek bio omiljen, tako da, izvijem se, kupujem. Hoćemo plać bit. Promamo. Item sold. Nekog je izgleda već kupio. Idemo ljudi, onda ćemo kupiti ovog. Buy now. Fernando Torres, ideš. Bitfa, Bitcoin. Oh my god. Ajde, ako ne može ovaj. Šta je ljudi bilo sad? Šta ne ima? A šta je ljudi sad bilo? Što ne može? Hazard! Što, brate, ne može? Ako ne može ni Higuain. Place bit. Može place bit. I dobro. Dobro, i šta se desilo? Sam smanjio možda. Ne znam ili imam ovog Higuaina. Sad, brati. Mata. Svemp. Stanva. Kjovinčo. Ajde, vuči se. Ne znam, šta je, Lingard. Ne znam, sad imam Higuaina. Stvarno ga imam, onda je to sjajno. Ajde, sačekat ćemo malo. Ljudi, ne mislim da ću ga dobiti. Evo ga. Evo ga ba. Sad su mi se vratile pare, skonto sam ljudi ili nešto. Da. Sad sam skonto ljudi nešto se. Nije mi taj lik izgleda prihvatio ili šta. Baš mi šta. Žao mi jako ljudi što. Fernando. Ajde vidiš to. Godin. Daniel Vez. Preskupi se, stvarno, preskupi. Stvarno, nisu zaslužili toliko. Ajde probamo ovako. 89. 89. Mora da bude 89 dnevno, teoretski. Bus, turu. Kupio. Para. Hazard.
Hazard misli, brate, misli. Laporte. Koga sad ti mamu, koga sad Laporte? Alo, bri. A s koga Laporte, bri? Alo, stani. Juj, ako mi pukne sve, ja vidite mamu. Svaka čast. Hazard. Tu čičari. Ja koncam ovdje. Pišiš koga, brate, da izmenim? Svemp. Za koga, brate? Kako ja mogu njega da izmenim, brate? Stani, dve. To izgleda Svemp. Ja koncam, brate, za koga sad ovog? A za možda ovog Laporte, ha? Sve mislite? Tako je, bre, 85, sad imamo Hazarda, ja ne mogu. Ja ne znam šta da kažem. Znate, savršio sam tim. Formations. 85, sve su. A stvarno, bum, postave. A može još jednog da kupimo, šta vi kažete? Kupimo mi još jednog Market. Ima sigurno ljudi neki oko. Sad da pogledam. 88. Set. A jevi ga stvarno. Stani 87. Najgolon. Piqué mi možda bio. Da, treba još da vi... Treba još tu i Aguero i Jordi Alba. Stvarno. Idemo ljudi da odigramo jednu ovu. I to bi ja mislim bilo to. Znači za ovaj klip, stvarno Hazard, uvijek. Rekao sam tako da govorim Hazard, ja sam igrao u Dream League kao. I sad tu imaš komentatora, brate, a ovdje nemaš komentatora. I onda ja stalno govorim Hazard. Tako navikao sam se i volio sam Hazard ovako. Mislio sam da je on drug lik, mislim, i pre nije bio toliko jak. Mislim, u futbolu popularno. Sad se popularčio. Veliko. A ovo je Hazard. I sad neće izgleda uspjeti. Tačno vidim Hazard. I sad će uspjeti. Malo da ga probamo ovako da vidimo kakav je. Možda ide lijevo desno. Memorijski prostor oslobođen, sada možeš da karaš. Više ono sad vidiš samo Suarez 90. Ja bi slavio ovdje, bi bacao pare. Ja ne znam šta bi uradio. Sad ćemo vidimo kako radi Hazard na desnoj strani. Kako radi Hazard na desnoj strani? Jebem ti kad si prekrenuo. Kad meni... Evo ga Hazard. Imam kako radi. Pa dosta je brz da ti kažem pravo. Ovako. Ne može niko. Ja mislim da stvarno teško je proći pored Thiago Silve ovako. U stvarnom životu, stvarno. Pored njega nije lako proći. A ako ćemo iskreno, stvarno pored njega nije lako proći. I Messi, i Ronaldo, znaš, ti svi dobri fudbaleri. Ajmo, Selke i Hazard kad se ujedine ovdje.
Ali ih je Selke prešao. Ali Selke, brate, Selke, kad uvodi. Znaš, brate, ja sad Hazarda mogu da... Može da mi bude 90. Ali ja ću potražiti 100 i nešto, 127, bla bla bla, ne znam ja. 1000, a neću kontaš. Malo laga sad, izgleda stvarno malo laga, malo više sad, da. A ja snimam. Brate, pa što toliko lagaš? Brate, što toliko? I ladno ga jedva prođu. Brate. Sad će dvojica da ga napadaju. Ne. Drugi end. Ne. I kod mene jako teško se prođe pored ovog bendera. Neću vadeti 1-0, kupio sam Hazarda i stvarno dobar je, vidite ovdje po desnoj strani šta radi. Kida, a Selke mu više, dodaj. Selke prima loptu, prima je. Brate, sada mi je. Što mi nisi? Stvarno, Selke. Špicina. Ljudi, sad to ima, evo, 8:30. Ali ja... Ne, ovo je bio slajd. Ne, Griezmann. 2:1. Opa. Vidite, to ide u okvir gola, tačno. 2:1 sada vodimo. I ove 2 gola je dao Selke. Če ja sad... Sa Hazarda, brate, mogu ja na 90, neće, znaš šta bi. Pukli su ga, braćali, sastraćali, dobro znaju da je hejterima došlo vreme kraju. Sjepali smo. Već sad da ja, brate, dobijem Suareza. I kog sljedećeg planiram? Pa bilo bi dobro da je to Griezmann ili Suarez, ali moram da vas razočaram, uzet ću Thiago Silvu, zašto? Što vidim koji preskupi. Ako ćemo iskreno. Neće da ima ovaj build free, ali... Build free. Da, baš. Nećemo sve. Samo Elmi. Ajde ovako Elmi. Ne kontam. Ladno, niko nije stao. Da, ovi su oni slabi baš. Ajmo 100, ako da vidim baš koliko ti koštaju. 100. Ti imaš koliko ti li koji ta ima tako. Šta nema, braće? Pa niko nije stavio. 39. Ne može bati. 67. 8. 7. A da, zašto? Zbog ovih kao. Help me. Ajde vidimo CF. Nema tih. Da li da odigram još jedno, ne znam koliko će mi snimanje. Neću. Stvarno vidjeli ste Hazarda, fantastičnog. Matu smo dobili. Stvarno je Lindelof, evo sad ću vam reći. Selke sam dobio odande. Ono je to ti igrač, eventi majka. Selke, mislim da sam dobio... Ne znam. Ljudi, stvarno hvala što ste gledali ovaj klip. Ako sviste, ostavite like, share, subscribe, a mi se vidimo u nekom od sljedećih. Puz!